stavili biciklo, brate, on gracija, i stavili smo ga, brate, on kooperacija, da samo malo zauzme i vrati da on kooperacija, ono, malo, ako se ne zaturi totalno, brate, još ono, kao gepek, da onda, brate, bude varijanta, ono, kao da, ali ja ovako ću zatvoriti gepek, i ovako ću zatvoriti gepek, jebem li vas, ono, u te mozgove vaše, ono, bolest. Ne znam da li može da se zatvore vrata 5 dana. Polako, nemoj da se zalupovaš, što da mi kažeš, evo, polomilo se, brate. Spusti. Brate, nema me jebati. Dobro, ajte, manje pa pogledajte. Pa eto, vi. Gde ćeš točkove? Da mi se bi tijem povredio tvoje auto. Gde ćeš točkove? Evo, sad će dva točka samo, brate, ovde, odmah, ono, kreacija. I to je to, brate, još ono, kreacija. Ako ste ve retardirani, ve, ne mogu da verujem, brate. Ja vama treba nešto prepustim ili, ne li Bože, svoj život da vam prepustim, jebo, jedno. Strahota, kurac. A sad imam da može se zatvore. Može, a ti nadam se da može, pošto pedale i dalje vište od svega. Znači, samo pazi na pedalu da me probuši ovo. Dobro. Aj sad tu kutiju da imam. A kutije su dve, to će ljudi da sedem tamo, ja ću stavim kutiju pored sebe, brate, i to je to. Nema tu sve nego se mnogo palamudi, brate.